Čačak ne spada u grupu lokalnih samouprava gde je zagađenje vazduha veliko. Međutim, u toku godine bude jedan broj dana kada se teško diše, a tome najviše doprinose izduvni gasovi iz automobila kojih ima mnogo, dim iz individualnih ložišta kao i nepovoljne vremenske prilike. Ja mislim da je dosta zagađen. A šta tome doprinosi najviše? Pa verovatno grejanje i auta i tako. Jel udišemo kvalitetan vazduh? Ne. Ne. Dobro, a šta tome doprinosi? Pa verovatno mi sami. Na koji način? Pa automobili, cigarete, a i ko zna još toga mnogo ima. Jel od ovih kola stvarno niko ne kontroliše koliko izbacaju zagađenog vazduha, iz onih njenih ti gasovi, boga mi. Sad su prošla kola, to puši kao da loži drva i ugalj. Ne mogu da verujem. Na području Čačka merenje kvaliteta vazduha vrše Agencija za zaštitu životne sredine, koja podatke daje u realnom vremenu, kao i Zavod za javno zdravlje, koje ima postavljene stanice u centru i na obilaznici oko grada. Redovno vršimo merenja, znači kontinuirano tokom čitave godine od 1. januara do 31. decembra na osnovne zagađujuće materije u koje spadaju čađ, sumpor dioksid, azot dioksid, takođe i pratimo taložne materije metodom aerosedimentacije. Radimo i teške metale u sedimentu, a na merno mesto u centru grada koje spada u lokalnu mrežu mernih stanica, vršimo i merenja suspendovanih čestica, prečnika do 2,5 mikrona i do 10 i 10 mikrona. Od januara do novembra tokom 5 dana zabeležene su prekogranične vrednosti. Koncentracija čađi 2 dana je bila previsoka. Obično se dešava da u toku godine par dana, to bude do 70 dana za čađ i za azodioksid. Tako da ćemo videti, ove godine je nešto stanje, reklo bi se bolje, ali još je tu decembar pa ćemo videti koliko će biti. Statistika pokazuje da u Srbiji više od 6.000 ljudi umre upravo zbog zagađenja vazduha. Iz godine u godinu beleži se sve veći broj onih koji imaju respiratorne probleme. To je nešto što je u direktnoj proporciji sa porastom onih koji boluju od hronične opstruktivne bolesti pluća, raznih vrsta bronhitisa i astmatičara, alergičara, astmatičara koji reaguju na ono što udišu na raznorazne načine. Nažalost, i automobili ispuštaju gasove koji su bez boje, mirisa i ukusa, tako da ih mi ne osjećamo, ne primećuju se i upravo zbog toga su jako otrovni, jako opasni za udisanje i za ceo respiratorni sistem. Zagađenost vazduha je naročito uočljiva u gradovima koji se nalaze u dolinama i kotlinama i gde nema strujanja vazduha. Izmeštanje saobraćaja iz urbanih sredina, veće korišćenje bicikala i električnih automobila, kao i grejanje na gas, znatno bi doprineli čistijem vazduhu.